Vreme je za najavu i drugih gostiju i jednog vrlo, vrlo značajnog događaja, tačnije festivala. O čemu je reč? U Boljevcu danas počinje 53. festival narodnog stvaralaštva Crnorečje u pesmi i igri, a o programu tokom 4 festivalska dana razgovarat ćemo sa našim gostima. Pa ću dobro jutro i dobrodošlicu poželjeti i Nenadu Radosavljeviću, on je organizator festivala, dobrodošli, i Marku Mladenoviću, koji je član kulturno-umetničkih društava, u više ansambala je Marko, sve će nam on to ispričati, a u ovom slučaju i zdravičar, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima, hvala na pozivu, povod je zaista lep, 53. festival narodnog stvaralaštva Crnorečje u pesmi i igri. Najpre, čini mi se da treba pomenuti da je sam taj kontinuitet i tih 50 i više godina bitno, jer su, čini mi se, u savremenom trenutku festivali zaista tradicionalne muzike, ali uopšte muzički festivali ugroženi muzičkim industrijama, tako da smo zaista ponosni da više od pola veka trajemo. Hvala vam na pozivu. Apsolutno, i u kontinuitetu, što je vrlo važno, jer negde kada se prekine tradicija nekog festivala, naročito kada je narodno stvaralaštvo u pitanju, pa onda, ne znam, modernizacija i sve ostalo, pa se negde deca odvuku na neku drugu stranu, nešto im drugo bude zanimljivo, onda bude problem da se sve to ponovo sastavi i nastavi. Tako da taj kontinuitet je vrlo značajan, rekla bih, kada je u pitanju festivala. Tako je, pa festival neguje narodnu tradiciju, ali kulturno-obrazovni centar, lokalna samouprava neguje i tradiciju festivala. Zapravo čuvamo i narodnu tradiciju srpskog i vlaškog življa koji je tako razasut duž Crnog Timoka, ali negujemo i festivalsku tradiciju, eto, više od pola veka. Program veoma bogat i veoma raznovrstan, a sve je negde protkano i uokvireno tradicijom. 4 dana festivala, pa da krenemo sa onako predstavljanjem programa. Tako je, da. Festival počinje danas, četvrtak, 6. jun. Prvi dan je rezervisan za dečje stvaralaštvo. Festival otvara defile dece predškolske ustanove Naša radost. Reč je o maskiranoj karnevalskoj povorci koja ide ulicama grada, i zapravo uopšte te maske su na teme iz narodne tradicije, narodne mitologije. Zatim se nakon tog defilea program nastavlja ispred Kulturno-obrazovnog centra Boljevac na sceni na Gradskom trgu. Nastup dece predškolske ustanove Naša radost, a nastupit će nakon njih i dečiji ansambl Gardoš iz Zemuna, koji će se predstaviti savremenim igrama, zapravo savremenim igrama stilizovanim, nastalim na bazi tradicionalnog korpusa i tradicionalnih igara iz različitih krajeva Srbije. Odlično. Taj uvodni deo uglavnom na festivalima bude dečiji, kada nisu isključivo dečiji festivali, i to je negde najlepše i najslađe, a i najznačajnije, rekla bih, s obzirom na to da na deci, je li tako, ostaje budućnost, a ta mladost se treba iskoristiti na pravi način, i negde od malena se deci utkati u naviku to što se tiče samih folklora i što se tiče pesme i igre generalno. Opet napominjem, moderno vreme i razni stilovi, žanrovi koji se pojavljuju, nećemo o kvalitetu uopšte da komentarišemo, suvišno je, negde decu odlače na drugu stranu. Zato hoću da kažem da je jako bogat taj uvodni deo i prvi dan festivala, s obzirom da su deca u pitanju. Tako je, pa na njima ostaje. Jako je bitno da se oni uopšte inkorporiraju u taj korpus i da na neki način od starijih uče, dobijaju znanja, starijim prenose znanja i iskustva, tradicionalna znanja, tradicionalna iskustva, da bi oni kasnije sa vremenom i sa iskustvom i sami postali prenosioci tog iskustva, šta god je u pitanju narodna umetnost, narodna igra, pesma, svirka, da li su elementi iz obredno-običajne prakse. Jako je bitno da ima mnogo dece i raduje činjenica da u Boljevcu i uopšte u okolini, uopšte u celom Crnoreču, čak i u delovima Borske i Zaječarske opštine koji etnokoreološki potpadaju pod Crnoreč, ima dosta dece koja
od malih nogu počinje da uči tradicionalnu igru, svirku, pesmu. Da. I mi sad ovdje imamo jednog takvog dečaka, on je već momak u stvari, Marko je učenik srednje škole, tako druge godine. I sada Marko ćeš da nam ispriča i na koji način će se ove godine predstaviti na festivalu, ali i od kada si generalno u kulturno-umetničkim društvima, odnosno ansamblima i kako je tebe to sve zainteresovalo. Prvi nastup mi je bio 2018. godine. Počeo sam u kulturno-umetničkom društvu Ilinsko vrelo. I evo i do ove godine negujemo to i mogu da kažem zauvek ćemo to negovati. I učestvujemo u više tih ansambala u Boljevcu. Ove godine igranje, zdravica. Mm-hmm. Zdravica je nešto što predstavlja, što obraćanje narodu. I, jer tako, na nekim događajima, značajnim ranije, bez zdravičara nije moglo da se zamisli bilo kakvo slavlje i veselje, pa i danas u nekim tradicionalnim krajevima verovatno se to poštuje i neguje, ali nekada neizostavno, je li tako? Taj pozdrav pre igranja, pre kola, pre toga taj pozdrav, to je nešto što je tradicionalno, što je lepo, što je... I tebi to izgleda baš zanimljivo. I meni je zanimljivo. Da, zanimljivo je da se bavi i verbalnim folklorom i... Svime što ima povezanost sa folklorom i to... Da, jer to iz porodice, Marko, ili si sam odlučio, negde ti se samom dopao? Pa može da se kaže da je iz porodice. Da, obično tako i bude i to je jako lepo naslediti i sopstvene roditelje ili babu i dedu, a kamoli što je značajno i zdravo pre svega za razvoj jednog mladog čoveka. Dakle, ti ćeš ovoga puta na festivalu biti i zdravičar i učestvovat ćeš u kulturno-umetničkom programu i da u igri. U igri, u svime. Da. Šta kažu tvoji drugari, koliko vam je značajno učešće na upravo ovom festivalu? Pa, mnogo je značajno nama koji razumeju to i koji vole to. Ima mnogo dece i omladine kojih to ne interesuje. I mi se trudimo da ih uvučemo, što se kaže, u to da... Mm-hmm. Ali ko voli od malena, voli. A inače ima dece, ima omladine koji vole to i mi se sastanemo, pričamo o tome. Mislim, to je nešto što je stvarno lepo. Apsolutno. I ima dosta te omladine što... Drago nam je da to čujemo. To. Da, ja bih samo dodao, kada ste pomenuli prenošenje znanja i kontinuitet, jedan od zaista bitnih zadataka ne samo kulturno-obrazovnog centra, nego festivala uopšte je da stvori uslove i ambijent da se folklorna komunikacija ne prekine. Zapravo da se... Čak možda i ako nema dovoljno uslova nekada u savremenom trenutku i u nekoj kopiji folklorne komunikacije, to tradicionalno znanje, šta god da je verbalni folklor, bilo da je muzička praksa, ples, orska igra, da se prenosi sa starijih na mlađe i da u kontinuitetu, da nemamo, kao što se može da se desi i dešava se u praksi, da nekada... Mladi ljudi, misleći da nešto mnogo imaju znanja i iskustva, pokušavaju starije da uče kako se nekada igralo. Znači da nemamo obrnuti proces, nego da stvaramo uslove da se taj kontinuitet prenošenja sačuva, a da se posle i na festivalima to prikazuje i prezentuje široj publici, široj javnosti. Da sada nastavimo sa programom. Znači, rekli smo prvog dana šta će se dešavati. Ja pozivam sve da dođu danas u Boljevac. Kao što rekao smo, danas dan dečijeg stvaralaštva. Sutra, petak, 7. jun, rezervisan za pretakmičenje trubača istočne Srbije. Svi oni, naravno, nadmeću se za plasman na sabor trubača u Guči. Bogat program i danas, nakon defilea učesnika, takmičarski program, zatim nastup Kuda Mladost Bukovče iz Jagodine, Duvačkog orkestra Timočki veseljaci, koji su postali majstori trube, to je Duvački orkestar iz Knjaževca, proglašenje pobednika. Da, tako je. I svečani koncert na Gradskom trgu, naravno, scena na Gradskom trgu. Subota, 8. To je glavni saborski dan. Naime, festival jeste počeo kao sabor narodnog stvaralaštva. Tog dana imaćemo prilike da vidimo jedno desetak, 12 folklornih grupa iz sela, iz crnorečkih sela, koji će se predstaviti
predstaviti svoju muzičku tradiciju i instrumentalnu i vokalnu i orske igre. Ono što je zanimljivo da se u poslednje vreme sve te folklorne grupe na neki način malo osvešćenije bave tradicijom i da ćemo ove godine imati prilike da vidimo i neke rekonstrukcije elemenata obredno-običajne prakse i kada je u pitanju životni ciklus i kada je u pitanju godišnji ciklus, i to zaista i podrazumeva dosta rada, budući da realno vreme, scensko vreme, da sve to treba prilagoditi sceni, a predstaviti najmarkantniji element iz jednog običaja ili obreda. Kao što rekao, 12 folklornih grupa iz Crnorečija predstavit će svoj program. Biramo i najlepšu čobanicu, tradicionalno. Naravno, bez toga ne može. Najlepšu devojku. Tog dana su naši gosti svečani koncert za sam kraj subotnjeg programa je predviđen za gostovanje kulturno-umetničkog društva Dimitrije Koturović iz Beograda. Dan će obeležiti i Crnorečki vašar, Zlatne ruke Crnorečja koje počinju nekdo oko 10 sati ujutru, znači, u gradskom partu, domaća radinost, etnogastronomija, specijaliteti, zanatski proizvodi, bit će od svega ponešto. Pozivam i sve one koji su zainteresovani da se priključe tom crnorečkom vašaru, koji jeste malo bio jedno vreme zapostavljen, jer ove godine u cilju promocije mesta se ne naplaćuju, tako da svi oni koji imaju da ponude nešto gostima festivala su dobrodošli. Vaša će biti u centralnoj gradskoj ulici. Subota i nedelja rezervisana za pretakmičenje frulaša istočne Srbije, koji se nadmeću za sabor frulaša u Prislonici. Organizovat ćemo i jednu promociju CD-a u izdanju PGP RTS od Zlaca jabuka. To su najbolji frulaši, tradicionalne, izvorne svirke. Današnjice, tu je i naš, vaš Stefan Radovanović iz Metovnice, tako da pozivam sve da isprate koliko su mogućnosti sve ono što Crnorečje nudi ove godine. Mogu slobodno da kažem da, kao što sam rekla u samoj najavi, raznovrstan program i bogat program. Sve ono što je značajno u vezi sa negovanjem i čuvanjem tradicije naći će se u ta 4 dana. Znamo koliko je značajan ovaj festival i za trubačke orkestre. Izuzetno im je značajan s obzirom da im je pred takmičenje za guču, a takođe i za frulaše, jer i Prislonica je na jednom vrlo visokom nivou kada je reč o frulaše. Da, tako, i to je reč o republičkom takmičenju i saboru. Eto, verujem da smo pomenuli ono najznačajnije kako bi objasnili i predstavili publici, ako iko postoji da mu nije poznato, ali čisto sumnjam, šta znači festival Crnorečje u pesmi i igri, a mi ćemo ispratiti i ono dešavanje koje tamo budu najznačajnije, pa ih plasirati i na ovaj način onima koji ne budu u mogućnosti da dođu. Vama se zahvaljujem na gostovanju i želim vam uspeh i na ovom festivalu. Vidjet ćemo se, Bože zdravlja, i naredne godine istim povodom. Marko, samo tako nastavi kako si krenuo, pravi je put sasvim sigurno. Hvala. Za tebe i puno uspeha ti želimo. Što se tiče organizacije, pomenuli smo, dakle, Kulturno-obrazovni centar. Tako je, Kulturno-obrazovni centar je organizator festivala, turistička organizacija opštine Boljevac, pokrovitelj manifestacije opština Boljevac i, naravno, svakako treba pomenuti Ministarstvo kulture Republike Srbije, koje je prepoznalo značaj ovog festivala i u kontinuitetu već više od 30 godina sufinansira programe naše festivala. Želimo vam puno uspeha i samo tako nastavite. Hvala vam. Hvala na gostovanju.